Ćao ljudi, ja sam Mihajlo. Nisam bio siguran kako da ovo nazovem, pa će imati dva naslova. Poslednjih par godina, recimo poslednje 4 godine, dosta često vidimo pojavu ovakvih komentara na netu. Kaže Maša, sve pohvale za vrede Neymare i naravno za premijera koji je neumoran. I Kikica kaže, nema razloga da ne budemo ponosni na ovo građevinsko čudo koje krasi našu prestonicu. To će biti i novi napredak za naše građevinske firme koje su do sada bile bez posla, kao i napredak cele industrije. I ajde što vređaju inteligenciju, nego što mi više smeta jeste što pokušavaju da lažiraju javno mnjenje. Znači, pokušavaju da nas ubede da ih je mnogo više nego što ih je stvarno jeste, da postoji podrška za neke projekte. I razmišljam, pa okej, bavim se mašinskim učenjem. I obično probleme koje ja mogu očigledno jako lako da rešim, gde ne moram pretredno da razmišljam, mogu mašinom da rešim. Pa sam razmišljao kako bismo mogli da krenemo da prepoznajemo plaćene komentare, komentare plaćene strane političkih partija u Srbiji na neki automatizovan način. Sada pre jedno 30-40 godina, kako bismo radili, jeste pisali bismo pravila. Ukoliko vidiš ovu reč, veća šansa da jeste. Ukoliko vidiš onu reč, veća šansa da jeste. Danas to radimo malo drugačije. Radimo time što prikupimo ogromnu količinu podataka, obeležimo recimo 10.000 komentara i onda pokušamo da izvučemo neka pravila iz tih podataka. Pa znači, da bih uopšte pokušao da prepoznam šta je plaćen komentar, šta je bot, na internetu ja moram prvo da ih imam mnogo u nekoj bazi, na, recimo, u jednom fajlu. I sada, kako ću to da nabavim? Pa, hajde da kažemo da mi treba 10.000 komada. To nije velik broj. Mogu da pokušam ručno to da radim, skinem recimo 10.000, idem jedan po jedan i kažem ovo je plaćeno, ja mislim, ovo verovatno nije. I ako mi treba 30 sekundi po komadu, to mi je nekih 100 sati posla, što nisam baš preterano spreman da uložim toliko. Pa onda, jasno, treba mi više ljudi. Mogu bi da napravim anketu, recimo. 1.000 anketa sa po 10 komentara, svakoga pitam da li misliš da je ovo plaćen komentar, da li misliš da nije. S tim da ljudi nisu bili pretrano veseli da mi odgovaraju na ankete. Pa smo morali da nađemo malo bolji način za to. Znači, treba mi ogromna količina ljudi koja će to raditi, koja će obeležavati komentare i trebaju da to rade na jednostavan način, na način koji im nije, koji im ne kvari dan. Pa to izgleda otprilike ovako. Napravili smo Chrome aplikaciju, aplikaciju za vaš pretraživač. Zove se Lovac na sendviče. Izgleda ovako nekako. Odete na Blitz i ona ugradi dva dugmeta u svaki komentar. Bot i nije bot. I bilo ko koristi aplikaciju treba samo da klikne na jedan od njih pod crveni komentar i on meni pošalje na server, hej, ja mislim da je ovo plaćen komentar. I to je dalo dosta dobre rezultate. Na periodu recimo 3 nedelje sam dobio nekih 500 korisnika koji su napravili 13.000 reakcija, 13.000 bot ili ne, nije bot reakcija na nekih 8.000 komentara. Sad je možda malo više od toga. Sad, izvinjavam se inženjerima Blica, ali trebalo mi je više komentara, pa sam u jednom trenutku skinuo sve komentare sa Blica u periodu između 2013. i 2016. To je nekih 6 miliona. I oni nisu obeleženi. Za njih ne znam ništa, imam samo tekst. I imam ime koji ih je pisao, eventualno kako su ocenjeni. Ali goli podaci bez obeležja. I šta sad da mogu da radim s njima? Pa mogu da uradim neke osnovne data mining tehnike, kao što su mogu da vidim koja je prosečna dužina bot komentara, koja je prosečna dužina ne bot komentara. Mogu videti ako je komentar duži od recimo 300 slova, verovatno nije bot. Ako je kratak, onda postoji dosta dobra šansa da jeste bot. Barem tako kažu ljudi koji su ocenjivali te komentare. Ovo je grafik koliko je svaki korisnik ostavio reakcije na komentare. Vidimo da je ogromna količina ljudi došla i jednom kliknula na što je otišla, nikad više se nisu vratili. Ali imamo, zahvalan sam za ovih par desetina korisnika koji su dali preko 10-15. Ovo je moja majka koja je verovatno ubedljivo najviše koristila aplikaciju. Ovo se ne vidi, možemo da uporedimo korisnike na neki način, možemo da vidimo, hej, ova dva korisnika slično ocenjuju neke komentare, ova dva različito, vidimo da se u principu postoji konsenzus. Niko mi nije kvario, sem jedne osobe, tu, ne vidi se najbolje, možemo da napravimo nešto ovako. Da vidimo sličnost između korisnika na neki grafički način, da vidim, hej, neko mi je malo hakovao servis, pa je napunio gluposti, malo dobro, to možemo
čim vidimo na ovakav način, možemo lako da odstranimo i možemo da krenemo da radimo nešto pametno konačno. Baza tih podataka, znači svi ocenjeni komentari, svi ti neocenjeni komentari koje sam skinao, kod za aplikaciju, kod za obradu toga su dostupni ovde. Ako neko hoće da se zeza, MIT licenca, što znači radite što god hoćete. I dobro, hajde, konačno posao. Znači, kako da ih prepoznala? U mašinskom učenju u poslednjih par godina pojavilo se jako mnogo tehnike koje jako dobro rade na videu, na slikama, na zvuku. Zašto? Pa zato što njih obično snimaju senzori. Senzori koji su savršeni. Ne možete mnogo bolje od kamere da uradite kamere na prve greške. Ljudi prave greške. Ljudi jako mnogo grešaka prave. Pored toga, srpski je dosta težak. Jako je nezahvalan jezik za rad. Ajde, gramatičke greške, nego što se ovakve stvari pojavljaju. Ima jednu reč koja ima x različitih sufiksa. I moj računar ne može, da ih razlikuje, ne može da shvati da, da imaju sve isti koren. Ja bih hteo da svaku od ovih reči zamenim sa kuć. Da znam da se uvek radi o kućama. Taj proces zovemo stemovanje i nažalost srpski nema još zvaničan stemer. Tako da sada radimo, pokušamo da razvijemo zvanično za srpski. Drugi problem jeste što ljudi prave ogromnu količinu gramatičkih grešaka. Mi ne znamo da radimo s tekstom. Tako da svak naš pokušaj se svodi obično, hajde uzmi taj tekst pa ga transformiš u nešto umemo da radimo. To su brojke. Koristimo neke tehnike, jedan od glavnih je TF-IDF, koji pokušaju da uradi da neki komentar pretvori recimo niz brojeva, već reći ja brojim koliko se koja reč pojavljuje. Reči koje se češće pojavljuju imaće veće vrednosti, reči koje se ne pojavljuju imaće nule. Zanimaju me najviše reči koje se pojavljuju recimo samo u botovima, a nigde drugde, i obrnuto reči koje se pojavljuju samo u ne-botovima, a retko u botovima. To su nam dobri pokazatelji da li je nešto bot ili nije bot. Što nas ne zanima jeste ogromna količina rečnika koje se pojavljuju apsolutno svugde i samo nam pravi džubre, tako da zovemo ih stop reči, obično želimo da ih izbacimo odmah u startu jer nam neće pomoći nijeko čega. I onda pozovemo Chica Biasa. Chica Bias imao pre nekih 300 godina jednu fantastičnu ideju. A to jeste, ako ja znam koja je šansa da ako je komentar bota da se pojavi reč premijer, a znam, zato što sam jednostavno prebrojao sve bot komentare i prebrojao sam koliko puta se u njima pojavila reč premijer, znači imam šansu da se pojavi, koja je šansa da se pojavi u bot komentaru premijer, ja mogu da utvrdim uz pomoć Biasove teoreme, ukoliko vidim reč premijer, koja je šansa da je bot. Znači, dobro na logiku. Znao sam ukoliko je komentar bot, koja je šansa da pojavi reč, hoću obrnuto. Ukoliko vidim reč, koja je šansa da se pojavi, da je to stvarno bot. I to je jedno naj lošijih tehnika u mašinskom učenju. Zovemo je naivna zato što pravi neke pretpostavke koje očigledno nisu tačne, to jeste da premijer i vlada nemaju nikakve veze jedna sa drugom, ali često ćete vidjeti, ako vidim jednom, daleko već šansa da ću vidjeti drugu reč, nego da znači, postoji veza između njih, mi pretpostavljamo da su nezavisne. To nije pretredno važno. I poteramo mi tog bajesa na celom skupu tih 8000 komentara. I on kaže, ovo su reči koje mi mnogo znači. Ako vidim ovo, ako vidim nešto od ovoga, govori mi da je to vjerojatno u pitanju bot. Ako vidim komentar koji kaže Srbiji treba Vučić, Pajtić nije premijer, narod neka radi brutalno, to će biti jako, jako bot komentar. Barem je on to zaključio. I sada šta želimo da radimo jeste da iskoristimo i onih 6 miliona komada. 6 miliona neobeleženih komentara, kako ćemo to raditi, pa pitat ćemo ga, hej, ajde nađi očigledne botove i ne botove iz tog skupa. Kaže, ja mogu da ti dam nekih 10.000 komada za koje sam 100% siguran. Za ostale nisam. I onda uzmemo tih 10.000, ubacimo ih na onih starih 8.000 i ponovo ga pitamo, ajde sad sa ovih 18.000 nađi još. Pa onda on nađe još recimo 10.000 i tako ponavljamo to, dok ne dobijemo algoritam koji postane malo sigurniji u sebe. To se zove iterativna klasifikacija. Ne radi toliko dobro koliko bih hteo da radi, ali se pokazalo da je korisna. I onda vidimo, hej, mi ne možemo podignemo preciznost više od nekih 90%. Znači, u 10% komentara će stalno grešiti, šta god mi uradili, kakve god parametre postavljali. I onda je klasično rješenje, pa hajde vidimo koji su to komentari gde grešiš. Hajde pokaži mi šta ti pravi problem. I on kaže, ovo mi pravi problem. Ovo je meni u bazi obeleženo kao nije bot. Neko je došao i rekao je, ovo nije bot. Ja se ne slažem. Algoritam kaže, ja se ne slažem.
Pa ja mislim da algoritam ne greši ovdje, nego je neko namjerno hteo da kvari bazu. Ovdje se isto ne slažu. I ovdje se, na primjer, isto ne slažu. Ima ih još mnogo. Pa smo onda shvatili kao moguće da su ljudi došli namjerno, labelirali komentare, ali dobro, nije to toliko strašno. Uspemo da prepoznamo dovoljno. I na tih 6 miliona komentara nađemo 80.000 koji su očigledni. Što zvuči kao jako veliki broj, ali računajte ako neko u poslednjih 1000 dana, što je malo manje od 4 godine, svaki dan 100 komentara napiše, to je taman to. I pogledamo tih 80.000 i ja mislim da ovo izgleda sasvim ok. Slažem se sa njima. Često vidite te neke reči kao budućnost, to jako vole da koriste i pravu odluku privreda Srbije. I tako. I onda kao, osnovna ideja iz ovoga je bila hoću da koristim duboke neuralne mreže. To je jako hot sada, to je jako popularno i pokazuju da su sposobni da rešavaju jako širok, jako velik broj problema. Kad sam došao do ovoga, već sam shvatio možda i nema potrebe, ono radi dovoljno dobro. Ali hajde, idemo do kraja. I koristimo nešto zove rekurentne neuralne mreže koje su sposobne da shvataju vrijeme. Da shvataju sekvence, da razumiju video, a ne samo slike, da razumiju tekst, da razumiju muziku. To je za long short-term memory, daju fantastične rezultate. I zašto želimo njih da koristimo ne naivnog bajsa, jeste naivni bajs gleda samo frekvenciju pojavljivanja reči. Znači da ako ja uzmem i ispreturam komentar Hag je doneo jednu pravu odluku, jednu odluku pravu Hag doneo je jednako će biti klasifikovana. Znači ovaj bajs ne uzima u obzir redosled reči u rečenici, samo pojavljivanje tih reči. LSTM gleda kontekst i gleda sekvence i razume redosled. I u stanju da nauči daleko bolje model samog jezika. Koristimo ga za jako mnogo stvari. Klasične neuralne mreže pre smo koristili za ovako nešto. Damo sliku mačke i on nam da, on nam kaže mačka. Ali LSTM-ovi su sposobni da uvedu vreme u cijeli taj proces, gdje bi ja rekao damo sliku galebe koji leti nad vodom i fantastičan primjer 2012. gdje su uspjeli da naprave duboki LSTM koji kaže generiše opis slike. A seagull flying on a body of water opisuje sliku i opisuje dosta kompleksnim rečenicama. Ovo je arhitektura koju bismo mi htjeli da koristimo, to jeste dam ti reč po reč po reč po reč po reč po reč. I kad stanem, kažem tačka, e sad mi kažeš da li misliš da je bot ili nije bot. Ostale arhitekture nas ne zanimaju toliko, ovo bismo koristili na primjer za prevođenje s engleskog na francuski, to je postala jako zanimljiva tema u posljednjih godina dana. Da naučite prevodioca samo time što ćete mu baciti ogromnu količinu knjiga na engleskom, knjiga na francuskom, pa nek shvati vezu. I ono četvrto je obično za muziku, na primjer, koristite da generišete muziku na osnovu muzike koje ste prečuli. LSTM su me kupili u jednom trenutku kad sam vidio da su u stanju da odgovaraju na pitanja. A to jeste datom u sliku i pitati pitanje šta je na tanjiru i on kaže brokoli. Ili koji je ono sport i on kaže bejsbol. I vidite da su u stanju da shvate dosta, dosta kompleksne stvari i da samo treba da im bacimo dovoljno podataka. Pa sam to uradio. Bacio sam onih 80.000 botova koje sam pronašao naivnim bajesom. I onda imam problem kao nisam pronašao, bar nisam bio toliko siguran oko ne botova. Gde da nađem ne botove? Srećom, uzmem par desetina hiljada komentara iz kategorije Blitz Sport, iz kategorije Blitz žena, iz kategorije Svet i vrijeme, mislim da se zovu. I tu mogu da pretpostavim da botovi ne dolaze na članke kao da li možete da rešite zadatak koji mali taj vanac u 7 godina možda reši ili tako nešto. Računam da ih neće biti tu, tako da mogu da ih ručno labeliram sve iz cuga kao nisu botovi. I dobijem nešto što može da prepoznaje botove. I da prepoznaje botove sa ogromnom preciznošću, bar mislim. Ovo je preciznost na skupu koju on nikad nije video. Znači, ovo je preciznost na onim podacima kojima nikad nisam dao mogućnost da vidi da bi naučio na njima. Znači, to se zove cross-validacija, dosta je zgodna stvar i mogu da budem siguran da nisam mnogo uspio da zeznem ovo. I ok, sad se nađem u situaciji, imam mrežu koja prepoznaje botove. Nisam mislio da će doći do ovde. Šta dalje? Mogu da pokušam da generišem komentare koje zvuče botovski, ne ispadne toliko dobro koliko sam hteo, ali bit će bolje da kad mu budem dao jednu nedelju dana da krčka i da sluša što to botovi govore. Još nije uspio sintaksu najbolje da provali, ali polako. Postavili su se dva pitanja, znači
šta ću dalje i šta je bot. Ja ne znam šta je bot, bez da sedim u centrali neke političke partije i gledam šta su stvarno zakomentarisali. Inače, nikad neću biti siguran, imam ono što ljudi misle. Tako da sam napravio neki kompromis i rekao sam, okej, ovaj moj sistem ne prepoznaje botove, prepoznaje šta ljudi misle da su botovi. Pa sada nisam ja kriv, vi ste koji ste koristili aplikaciju. Tako da ako nekog vređa. A drugo pitanje je kao što da radim dalje s ovim, pa će u narednih nedelju dana da se pojavi jedan Twitter profil NešaBG koji će dostavi jednom dnevno komentar neki u nalik onome što se nalazi u ovih 80.000. To bi bilo to. Hvala puno.